I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas kao što vidite nastavljamo sa Wolfenstein 2 The New Colossus. Naravno kao što svi znate stali smo ovdje. Išli smo u treba da idemo u Section F da pokupimo taj Nuclear Warhead, to jest tu bojnu glavu. Naravno ovdje sam, aha dobro to je ona slika. Što piše Killing Board. I ovdje ovaj, kako se zove, Frau Engel, da. 56 godina, rank general, 29 godina u službi, wow. Visina 1,65 m, 62 kg, čak i krvna grupa ima. O, negativna, to jest, o, tako ili nula? Nemam, nulta negativna, tako bi trebalo se čita, da. Spouse, NA, znači ne zna se, Offspring, ne znam, i itd. Nije bitno. Ok, dakle, nama je misija da odemo u Section F, da, i da uzmemo taj, kako se zove, nuklearnu... pa... Stupid golem ga je upravo pobedio u šah. On je inače naučnik, a on ima problema. Naravno, vidite sami. Greota, znači, ko se nervira toliko da ga pobedi neko, on stvarno ima, on je pametan, iako ima problema, ali pametan je lik. Ok, da vidimo gdje treba da imamo Section F, gdje sam nalazi, aha, tamo. Ok, možemo da krenemo. Evo, exit level, enter Section F. A ovaj batom ne gleda mrtvo, znači bože. Igrao sam i do njene misije, to je sljedeća misija, znači odavde od ove mi treba 2 sata da pređemo u misiju. I poslije to mi fali, znači 6 sati mi je trebalo otprilike da dođem do sljedeće misije, mislim da je sljedeća misija ta Roswell, kako se vidi zove. Ok, čekaj da vidim gdje treba da idem, ne biše gore nije. Zaboravio sam, inače odavno sam, aha. Odavno sam bio na ovoj misiji, ali da, sad je trenutno skroz sve dosadno, kasnije postaje vatra. Priča za ovo delo što nosi, pošto je, kaže, preusko, ok, pogrešno kaže da je preusko i da ima da ga svrbi non stop, onako neprestano, itd. Ok, učinio mi se da mogu da napunimo ono oružje, ali nije to. God damn it! Damn it, smiri se, šta ti? Čekaj, zašto sam možda te uzeo ovo kad je ovo jača puška? Kad je ova puška jača, bukvalno, mislim koristiti malo bolji ovaj, kako se zove? Kalibar, da. Ok. Čekaj da se spremim odmah. Znam da će ovdje da izađu dvoje, odavde jedan i odavde još jedan. Ne, troje. Evo ih. Ok, za sad jedan. Preporučio bih da uzmem ovaj laser gewehr. Hello! Možete biti samo jedan? A možda neće. To jest, mislio sam taj jedan... Gdje ćeš? Kad se okrenu, kad ovo, kad ono...
Okej. Ili u đavala, bre. Ja sam dead man, ako me on pogodi sad. Čekaj, bre, što sam go? Tako već može. Okej, lik se mrdnuo ladno. Okej. Čekaj, da je, aha. Evo, vidiš ima nešto. To je armor. Zašto ih čujem da hodaju kad mislim da to nisu mi? Tu su moje mašine radi. A tako? Nadam se da jeste. Ali ne, to bi trebalo da to bude, mislim. Možda tek kasnije kad se vratim ponovno, ali ne vjerujem. Okej, health. Open door, otvori vrata. Evo ga. Inače, Blesković, naš kapitan ovdje, je u baš teškom stanju i stvarno mu se divim kako još uvijek hoda i stoji, brate, ali... Znači, lik treba da bude nacionalni heroj, što možda i jeste u fikcionalnom svetu, ali, ono... Njemu i telo mu je raspadnuto na 1000 komada, ja mislim. Kad si ti stigao da ješ tu? Kad si ti stigao da ješ tu? Ne bre, šta uradi? Dobro, sad sam ovaj. Koje je, lako uđe tu. Koje je? To ne može. Okej. A, ima tu ništa sad. Okej, on je mrtav. I ja, šta je to bi? Čak i ovaj unutra je umro, pa da. Pa eto, skills. Okej, armor. A. Pa da dole bi trebalo. Ja, ako nije a ne. Čekaj. Ej, ja. Ne! Nećeš. Mislim da nemam municiju više. Nemam još ono Dieselcraft work. Dobro, ubili smo ga. Spremamo se za još. Ako ih ima, a mislim da ih nema više. Iskreno ne znam, jako sam igrao, znači zaboravio sam dosta, znači ovdje u ovu sekciju sam bio pre 1000 godina fazon. Okej, ajmo da pokupimo čizme, već šta su. Okej, pokupi se što ima, open warhead stockpile, eto. Taj smrtonosni pogled, vrati, znači, upravo je... Jao. Jao. Stani gore, molim te. Koliko ih ima, bre? Jao. Pokupi, skači dole. Ugleda da nam punim nekako... Da, može to... Brzo puni ga! Ja! Idu, čuj ih. Koliko ti treba se da puniš? Evo ga. 400 kW. Aj, sad, lele. Ruku sam mu odsekao. Gdje ti je još jedan drugar? Come play with me. Come play with me. Dođi i sigraj se sa mnom malo. Kakav je zvuk pođala proizvodila puška, mislio sam da ću napravim mini crnu rupu. Znači oko ih slomite da uzmete više armor. Osjećam se kao taj... Inače da, ja sam tek sad skontao, kad igrate igricu i pređete, vi ste bukvalno taj onaj
kroz vreme, bukvalno vi kroz vreme ste putovali. I ja, eksplodira nešto. Vi ste bukvalno putovali kroz vreme, znači vi ste igrali igricu i vratili ste se nazad. Neko komisije. Nešto čujem. Inače da, to zvuči glupo, ali je malo istinito. Jer ono, znate šta će da se desi što je najjače. Znači, bukvalno znate šta će da se desi. Evo. Diesel. I još ovaj jedan put i još pola i to je. Što ne može i ovo bude celo. Okej. Wanted. A on bukvalno nije pored njih, jao. Kidnapping! National Firearms Act, Arson, Act of Terrorism, Material Support to Terrorist. Description, Age, 49 godine. Ja imam 49! Ja imam 40... 50 godina lik ima, vrat. Izgleda kod ima 32 otprilike, fazon. Scars, 3 big scars on the left side of the head, multiple scars on the body. US Army Agent Captain. Muscular. Eyes blue, Caucasian, American, Texas. O? Aha, mapa. Sada je priđem, šlja, za koji, šta se? Koji auto, bog ti? Evo šta je? Inače ja sam turista sa kao vatroga... Što mi je laguje? Okej. Dobro auto, ja sam turista ovdje sa kao vatrogasac i ne nosim uopšte nuklearku u ovaj protivpožarni aparat. Tako da, došao samo da pogledam auto. Dobro auto, dobro auto. Sviđa mi se, sviđa mi se. A šta je ovaj, brat? Aju. A šta je ovo? Avion. Može slika. Op. Šta je ovo? Ovo je buba. Ali je napravili. Svaka mi čast. Zna se ko je dizajnirao. Šalim se. Ajmo malo potrčimo iskreno. Uopšte nisam sumnjiv, mada kao ja žurim na... Da. Žurim da ugasim vatru u Papa Joe's All American Dinner. Open 24 sata. Okej. Aha. Hold your horses. Okay. Ej.
Oh shit. Ne, ja nisam odadio, ja sam samo na... Da, ja sam, nisam odadio. Fuck. Stvarno? Stvarno prepoznaješ me? Pa ja tebe ne prepoznajem. Na stanicu 1, pa moguće. Jo. Ako baš mora. Kako bi ti nabio tu slamku usta, jao. Ceo taj shake bi pojao zajedno sa dosa, jao. Znam da voliš. Ne, rekao ti nisam odavde, ja sam daleko. Pa, da. Pa daleko, znaš, nije odavde. Mogu li uzem papir nazad da njega potišno? I ja. Dobro. Ne, napisao sliku tamo, ne. To si ti, pa ja sam, pa naravno da sam ja, bre, čovječ. Naravno da sam ja. Gotovo je. Show up on me. Okej. Okej. Vreme je da krenemo. Sviđa mi se što mu se glava pomera u senku, da vidite. Sa strane, sviđa mi se što mu garanac sad nema. Ne vidi se na senku. Odavde sad izgleda čudno kao da nema glavu. Ali u stvari ima. Juče nemam prigušivač na ovaj pištolj trenutno, tako da uskoro ćemo njega da dobijemo. Pa moguće. Rocket train. Bro. Peekaboo. Okej, niko nije čuo, niko nije vidio. Evo dole. Bum. Ima nešto da je zanimljivo. Nema ništa. Evo dole.
Tu smo. Weapons, pištolj, supresor. That's what I need. Tak, ajmo. Ne. Ne. To nije dobro. Damn. Please. Zeznuo sam se što sam kliknuo da... Damn, dobro, ne vezi, na ko smo morali da... I na ko smo morali da nas čuju, to jest da nas vide šta god kad budemo spustili ovaj voz, tako da... Svejedno je okej, ali dobro, nije pozvao nikakve... Ove, kako se zovu... Pojačanja, da? Pojačanja nije pozvao, tako da to mu je big plus, što se mene tiče. Sad. Ja ne razumijem šta je poenta s ovim likovi, znači... Nisu toliko brzi, a toliko su glupi. Ovaj nije glup. Možda jeste malo, ali okej. Ma daj! Stop it! Get some help. Daj baba, koliko vam treba da umrete neki put. Neki put im samo treba da umru puno. Čekaj, stavim posebno like. Fly. Fly, my friend, fly. Leti. Ne razumijem. Čekaj, šta? Što ovako čudno izgleda? Kao... To ne bi trebalo tako izgleda, valjda. Mislim, ne znam kako bi trebalo izgleda, ali... Tako sigurno ne. Čekaj, stani, vrati mi ovo. Tako. Nema veze kako izgleda, bitno da ono ubija, sad. Potpali taj rocket engine. Okej, samo čuo da vidim nešto to potvrdim, barem kad se već ovdje. Znači ipak, taj voz je dugačak. To jest, pa da, voz. Na raketi pogon. Ajmo, ovočno dugme. Čak napred moram da odim, brate, ali je moguće. God damn it! O, pumperica. Evo ti ga, shock hammer. Kako izgleda? Čudno. Nervira me. Okej. Tiše. Mislim da ima još neko tamo. Ne.
Ne, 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 ne. O, sam ga odbacio. Ništa niste gledali. Aju. Šta se dereš? Vidi u džala! Oju, ej, ljudi, halo, neće da ustane ovaj lik. Šta ovo bi? Ja, ako si mi video. Ili čuo makar. Ma ne, slobodno, ajde ubi me. Please, kill me, please. Man, don't you know how to shoot? Konačno neko što me puca. Yes. What the fuck? Zašto? Ma... Nesposobni na kliču. Ja iz pištolj pucam, oni nisu normalni. What happened to you, my buddy? Oh, 100 HP. 100 HP-a. Skoči bre. Evo ga. There it is. Indeed. Oh. Krofna. 2-3 krofne. O, to više volim sekiru nađem nego krofnu. Ozbiljno se. Idemo dole. A jedi govna. Ne, kako? Kako? Niko nije reč rekao. Kako si me čuo da sam udario s noge? Toliko li se čuje, objasni mi. Brate mili. Dole. Sad mora da dotrčim do onog. A on ga nema. A, piše signal detected. Kao signal... Ja sam se malo prezaznuo, ipak me nisu bili otkrili. Ali ja sam budala, pa sam pomislio da su me otkrili, jel nisu? Naš brat spava, pa da. Čak i roboti moraju da odmore nekad. Ili radiš špagu. Ne znam. Okej. Where are we right now? Okej, idemo dole. Okej. Sekira. What? Peekaboo. Koji spin out. Ne. Bata se zavrteo. Znači, više zavrteo puta on nego... Da? Neko je rekao ja. Kao, jep. 100 HP. Krofna. Koji je bio tu zvuk samo što sam ustao i malo se mrdnuo pola milimetra kako si mogla da me čuješ, ti nisi normalan, imaš odlične slušne uši. Sedi dole. I kako si opalio metak? Nespusno Nejakoviću. Tada. Ajde biti pravimo, ima ih granate, tu su. Sad znam što treba da radim. Ja pevušim iz nekog razloga. Beš bre od mene bre! Okej.
10 pistol ammunition. Magician. Tako. Heha. Heheha. Već si stigo. Nije on. Please don't kill me. Oh, please. My friend. Gdje je onaj stoka, onaj kulica? Evo ga. Šta bre? Out of ammo. Kako sad ovog dobijem? Aha. Hello. Ali ono da je... Čekaj bre, ne bi trebalo da ideš tamo. Ovi kad umreš da ideš... Evo ga. Da odeš u rikverc. Trči. Trči kao ti. Život zavisi od toga. A ne sviđa mi se. Čekaj šta? Interesantno. Sad ću da uđem ovdje i niko nije čuo ništa. Znači sve ono, okej. Niko nije čuo ništa. Mi nismo odavde. Itd. Itd. Znači niko nije čuo pustnjavu. Šta bre? Molim. Gdje ćeš bre? Ma reko ti gdje ćeš? Taj šamar je bio personalni, brate, bukvalno, znači, lik je osjetio što se ja nerviram. Vamo s polja i neko me roka. Da sam bio isto napolje, da sam izvadio machine gun, najjači machine gun koji se čuje napolje, top, da sam opalio, niko ne bi čuo. Da sam skočio i da sam krauču brzo uradio ono kao da tresnem nogama o pod, svi bi čuli. Cela mapa bi čula i cela naredna mapa bi čula, znači, svi bi čuli, čak i onija na narednu mapu bi čuli. Cilove. Ajmo. John Wick, tihi style. Okej. Ići ću ovdje da me ne vidi. Ne sviđa mi se što ne čuje onaj robot to. Ali okej, ja nemam nikakve protivničke, da, protiv to. I niko nije video kad sam njegov bio, ali okej. A sve ostalo će vidu i čuju. Tiše. Misliš da mi je trebalo pola sada ga nanišanim. Ali okej, uspeo sam. Za malo. Tamo ima još dvoje, ja mislim. Evo. Već možemo da ga vidimo. Ne sviđa mi se, lik je pao pored njega. Nije se ni okrenuo. Ni trepnuo nije. Lik je pao ovdje. Ovako. On ga gleda. Znači on u fazonu metak pored njegovu glavu. Po nogu glavu. On u fazonu. Da. U fazonu baš ga briga, brad. Batica dobio napadi, brate, ovamo, znači pada, počeo, iluzije dobije da mu nije dobro. A ovaj ga gleda kao, ma, bit će on, brate. Stop. Svejedno da li otinete na Supermax ili ne, Supermax kad odete on se baš ubrzga. A kad krenete na stop, on se uspori. E sad, kad se uspori dobijete šansu da idete stealth. A kad idete super speed, onda već ne dobijete šansu za stealth. Inače, ovog
nećemo još da vidimo, to jest ovo kako se zove. Komandira, da. Komandira nećemo još uvijek da vidimo. On je tek 200 metara dalje od nas. On je... Koliko put treba da ga ubodeš da on umre. I... Ok, samo ono uboda. Ovako. Pošto se ono čuje baš glasno. Ovo se ne čuje. Ok. A to se čuje! To se čuje! Znači, baciš sekiru, čuje se. Slomiš se oko sebe i s tom istom sekirom ništa se ne čuje. Ništa refal. Ne deri se. Pukneš ga u glavu, on se dere. Ne! Zašto me vidiš? Zašto me čuješ? Okej. Daj armora. Bog te, daj armora, daj. Armora! Zašto sam ugličuo? Nisam, okej. Možeš da ga vidiš, ne mogu. Ajde sad, meltdown. Sad čekamo da su ni pošalju od ozgo. Evo ga. Šta je ovo? A, to je laser gewehr. Maxed out. Šta bre? Dakle ti tu? Ojo, to nije bilo dobro. To je grom udari. Nego? Lagano zvučni. Presekao se. Kuda je moguću pičku maču? Ovaj teoretski ja bi ovo morao da prođem sada da ispravi put jer sam ga toliko put prolazio da ni ja ne me vidiš, molim te da ni ja sam ne mogu da vam pišem ništa. Stojimo ovdeka i čekam ovog pošto promjena plana. Ok, pogledak. Sada rešimo ovoga. A ovo ko je promašaj? Ne. Ne mrdaj ruku, bre, glupane. Gledaj, nema ništa. To vam sam pomislio na tihi način da pređemo ovo. Da nemam nikakvi problemi. Nema ništa. Gdje je sad taj robot? Gdje si bre? Robote? Gdje si? Ne vidim ga nešto. On umro, šta? Čekaj, imamo minigun. To je laser gewehr. Ovo će da me spasi, ja to nisam znao ni ovdje. O majko mila. Otvori reaktor.
Možda i neću morat prolazim ovaj 1000 put. Beliš, nemoj, preput vidim. Tako da možda mi spasi ovaj laser gever, iskreno sad ide teška bitka. Teška bitka, znači joj. Plant bomb. Postavi bombu, brate, molim te, ture. Ne ubaci celo Iranaca je. Sad počinje. To je to! Sad će bude malo lakše. Brate mili, ja nisam znao što ima laser gever ovdje. Sad mi je spasio život, znači bukvalno sam prvi put prešao. Znate li koliko mi je prvi put kad sam prelazio da sam morao skroz na najlakše da prebacim da bi uništio ovog robota. Jer njemu moram uništiti obe ruke, ja nisam znao kako da ga ubijem što najjače. Moram mu uništiti obe dve ruke da bi on eksplodirao. Ali nisam znao što ima laser gever tu. Ali to mi je sad spasio život, brate, znači... Damn. Nema mora potrošiti mi... Šta bre, odakle ti? Damn, man. Ništa, double shotgun ammo. Idem, molim te. Okej, možda će biti dosta za današnji klip, tako da ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe, šerite klip. Od sljedećeg klipa, veliki pozdrav!